Posle novog albuma obožavaoce je obradovala i linijom šminke. Kako je došla na tu ideju? Zašto joj to treba u životu pored svega što radi? Šta je cilj? Za jutro otkriva Maja Berović. Dobrodošla. Dobro jutro. Izvoli. Kako si? Hoćemo... Ovako. Pa, ajde već. Zašta, sve goste pitam ko će da se ljubi, ko će da se pozdravlja, sve je individualno. Ne bojiš se korone više, ne? Pa, moram da ti priznam da sam se već nekako navikla na ovaj život. Znam da je tu, znam da je prisutna, ali nekako je, čini mi se, svima nama to sada postala navika i rutina da nosimo te maske kad smo negdje na polju, tako da ono... I onda ima manje posla za vas, šminkere. Kažem, namjerno za vas. Jeste se sama šminkala? Da. Stvarno? Da. Izgledaš fenomenalno. Hvala ti. Hvala ti. Ustala sam u 6.15 kako bi se spremila. Pa koliko ti vremena treba, Majo? Nemoj, sad se osjećam krivim što sam te zvao uopšte. Pa kako u 6.15? Pa kriv si. Pa ne, znaš kako, ja imam neke te svoje rituale kad ustanem, volim da popijem prvo čaj, pa onda da malo onako razbistim misli, prosto mi je potreban taj moj ritual na koji sam navikla onako svaki dan kad ustanem, tako da sam ustala ranije da bi sve to mogla da ispoštujem. Šta će ti linija šminke posle 15 godina veoma uspešne muzičke karijere? Zašto? Pa... Odgovor je jednostavan, zato što sam žena i zato što sam neko ko voli šminku, neko ko voli sam da se šminka i jako to dobro radi. Ne mogu da kažem da sam pretalentovana za to, ali ono što mogu reći jeste da sve što znam o šminci i način na koji se šminkam sam naučila sama, potpuno sama, jer sam nekako od malena obožavala šminku, voljela sam da se šminkam, krala sam od majke karmine, mackala sam se i prosto sam negdje imala želju da jednog dana radim nešto sa šminkom, šta god to bilo. Pošto je muzika moja prva ljubav, jasno mi je bilo da neću biti šminker. Ali kako je nekako vrijeme odmicalo, shvatila sam da bi jedna linija šminke, kao što je ova sada, zaista bila onako ostvarenje nekih mojih želja. Ti si to sama sve napravila, smislila, a onda je to išlo u proizvodnju. Objasni mi taj proces. Tako je. Pa ja sam prosto imala... viziju kako to sve treba da izgleda. Ovo ste samo šminkala, oprosti. Ovo nisam, ovo su ipak profesionalno radili. Znala sam kako ta šminka treba da izgleda, teksture kakve treba da budu. Bukvalno sam sve ono što sam negdje privatno ja voljela da nanosim na sebe i kakve sam ja lično teksture šminke voljela, to sam i uradila. Jednostavno, taj proces je trajao zaista dugo. Nikad o tome nisam ni pričala, jer ja generalno nisam neko ko unapred voli nešto mnogo da otkriva, da priča. Uvijek nekako sačekam da nešto uradim, pa tek onda da kažem ljudima, evo, to sam uradila. Tako da je ovaj proces trajao jako dugo. Mnogo je vremena trebalo da se sve te formule pronađu, da budu baš onakve kakve sam željela da budu, a to je da imaju tu, evo kao što vidimo sad i na ovim snimcima, da imaju tu visoku pigmentaciju kad su sjenke i karmini u pitanju i mislim da je to ono što, onako što je glavna odlika ovih proizvoda. Dobro, to je ono što sad negdje ulazimo suviše stručno. Ajde malo da se vratimo i na muziku. Izdala si album, bila si ovdje prije 2 mjeseca, ali tako, kada je to počelo, kako si zadovoljna, kako se sve to zavrtalo? Pa sjajno. Mislim, obzirom da je vrijeme takvo kakvo jeste i da je korona neke stvari promijenila, prosto nemamo toliko koncerata gdje možemo da prosto osjetimo tu energiju i tu moć toga da vidimo kako je to zaista prošlo. Ali ono što kažu neke statistike i prosto ljudi između sebe, mislim da je ovaj album zaista nadmašio sva očekivanja. Ja sam imala prošlog vikenda jedan koncert u Cirihu i bila sam presrećna, zaista presrećna. Jeste počeli da putujete? Kako to sad organizovano? Pa ja sam imala jedan nastup prošli vikend. Otputovali smo
sasvim normalno, imali smo nastup u diskoteci, naravno svi smo morali da nose maske i ono što je meni bilo fascinantno jeste da su svi to zaista ispoštovali. Onako, nesvakidašnje kada vidite pun klub i da su svi ljudi pod maskama, što je onako... Kako igraju, kako džuske, opišem to malo kako je. Pa sve to normalno. U principu kada piju piće, malo skinu pa vrate i uglavnom to ide tako. Ali tebi neobično da nastupaš pod takvim okolnostima? Pa bilo mi onako malo čudno, jer prvi put sam tako nešto doživjela, ali ono što je najbitnije jeste da je konačno došlo vrijeme da ljudi makar malo mogu da izlaze koliko toliko, pa makar i po tim uslovima. Kad sam ja pitam, ja uvijek volim ono, bolje ikako nego nikako. Bolje ikako nego nikako. Koja se pjesma najviše zavrtila onako? Znam da ste imala neke favorite, pričala si tada o tome. Pa evo, upravo La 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 je onako, mislim, definitivno pored Hanija najveći hit. Mada generalno čitav album se sluša, ja nekako imam tu sreću da svaki put kad izdam album, sve se pjesme jednostavno slušaju, ljudi vremenom pronalaze svoje favorite, danas im se sviđa ova, sutra ona, mislim, i to je zaista onako dobra stvar i velika stvar. Iz prostog razloga ja zato i radim albume, jer želim prosto da svako od ljudi koji sluša moje pjesme pronađe nešto za sebe. Mnogo si uložila, Majo, koliko se to isplati? Pa u doba korone nikako. Da, pa zato što, ako se ne varam, 10 spotova si snimila, ali tako? Jeste, 10 spotova, 10 pjesama. Pa ja nikad nisam pričala o ulaganju. Prosto ulaganje je nešto što se podrazumijeva i kada ozbiljno radite posao, bilo koji, ulaganja se prosto podrazumijevaju. Koliko se isplati, sada kažem, u doba korone nikako, ali... Bože moj, ne možemo uvijek ni da zarađujemo samo. Moramo nekad nešto i da dajemo. Majo, za kraj sada ćemo vidjeti spot za kraj ovog programa. Pesma se zove Intima. Je li tu nešto opisana tvoja Intima ili nešto? Pa, mislim, nije moja. Nije moja. Ja pjevam uglavnom pjesme za narod. Prosto pjevam pjesme u kojima će se ljudi pronalaziti. Naravno, imam i ja nekih pjesama u kojima se pronalazim, ali to svakako nije ni Intime. Dobro. Hvala ti mnogo na gostovanju. U ime ekipe koja je realizovala ovaj program. Evo, za kraj, molim te, ja sam donijela svoju paletu. Samo to ne smemo da pokažemo zbog marketinga, pa ćemo pokloniti kolegama. Ne, to sam ja donijela tebi da pokloniš svojoj sestri, majici. Dobro, nekome.